Evo, drago mi je što pre dve godine kad smo bili na istom ovom gazdinstvu, tu je bio ovaj stariji domaćin i on je vodio domaćinstvo. Evo, danas mi je drago, posle dve godine dolazimo da je ovaj naslednik preuzeo gazdinstvo i nastavio sa radom. Mlad čovek, ostao je ovde na selu, u struci je, znači završio je poljoprivredni fakultet, što je veoma i bitno. I ono što nije dobro, nije koristio ovaj subvencije ministarstva, sem onih ovaj koje dobija za ovaj po grlu. To smo sad u priči ovaj dogovorili da za ovu godinu ne propusti i tu uz pomoć poljoprivredne stručne službe ovaj zaslužuje da mu se pomogne. I mislim, kad ljudi vide i ostali da država pomaže, a pomaže, da će polako, teško, ali polako ovaj, vidjeti da od svog rada i od svog gazdinstva, od svoje dedovine može da se živi. Eto, ja sam to i u razgovoru sa mladim gazdom pitao sam ga kakva je ekonomska računica, kaže, može lepo da se živi. Tako da, ali mora i da se radi. To je ono što je potrebno. Tako da, nadam se da ćemo i mi kao ministarstvo, a već radimo to godinama i nekim možda i novim merama, da omogućimo pre svega mladim ljudima i onima koji već rade i žive na selu, da omogućimo što lakši život i što lakšu proizvodnju. To je jedino što možemo da uradimo, a ono što je još bitnije, to je da im damo znanje, jer znanje je osnov svega. Tu imamo i stručne službe, institute, fakultete, lokalnu samoupravu, saradnju, i to isto, znači, veoma bitna stvar, jer lokalna samouprava i ministarstvo, dopunjavamo se. Mi kad nemamo neki program, tu je lokalna samouprava koja i ona ima svoj program za poljoprivredu i raspiše neke mere koje mi ne možemo, tako da svi zajednički jednim radom i dogovaranjem možemo da našem poljoprivredniku damo neku nadu u bolje sutra i da se što uspešnije bave poljoprivrednom proizvodnjom. Konkretno, mi smo imali prošle godine, evo, žao mi je što ovaj naš domaćin nije iskoristio tu mojdu, nije se ni prijavio. Imali smo taj konkurs za mlade poljoprivrednike, gde smo imali nekde oko 5600 prijava. Evo, do nove godine smo isplatili preko 3000 mladih poljoprivrednika. Jedna mera koja je veoma uspešna i mislim da će se sa njom i nastaviti. I ove godine imamo, kažem, za sve vidove proizvodnje, imamo i za voćarstvo, imamo za stočarstvo koje je u ovom regionu treba da se razvija još više. Znamo da je region koji je pogodan i koji je ranije bio izrazito stočarski kraj, treba to vratiti, treba vratiti stočarstvo u ove krajeve, jer imamo potencijala, sada imamo i dosta tržišta i mislim da, ali nažalost decenijama unazad to je upropaštavano. Nažalost, i ne može za ovako kratko vreme to da se sve povrati, ali trudimo se i svim ovim merama koje država, Republika Srbija i ministarstvo ovaj daju. Mislim da ćemo, ako ostanemo na ovakvom putu, da vrlo brzo dođemo do toga da imamo šta da ponudimo tom tržištu.